Osam godina opoziciji je bilo potrebno da postigne dogovor o nenapadanju. To se dogodilo na prvom sastanku u kojoj je organizovao Boris Tadić, predsednik Socijaldemokratske stranke. Sedam dana kasnije, drugom sastanku, neće prisustvovati udružena opozicija Srbije zbog prekršenog dogovora. Kako je već došlo do razmirica? Postoji li mogućnost da budu prevaziđene i treba li opoziciji dodatne podele? To pitamo predsedavajućeg udružene opozicije Srbije i lidera Pokreta za preokret. Uživo za Probudi se govori Janko Veselinović. Gospodine Veselinoviću, dobro jutro. Hvala vam što se direktno uključujete. Pa evo prvo pitanje, kako je moguće da posle samo jedne nedelje među opozicijom već postoje toliki problemi da vi danas ne prisustvujete sastanku? Dobro jutro vama i vašim gledalcima. Pa radi podsjećanja, prvi sastanak opozicije nakon preuzimanja vlasti od strane režima Aleksandra Vučića održan je pre 5 godina u prostorijama Pokreta za preokret i tada je bilo razgovora o nenapadanju i nekim sličnim stvarima koje su bile na prethodnom sastanku kod Borisa Tadića. Nažalost, dogovori se počesto ne poštuju. Ja sam siguran da ovaj nesporazum, kako ste ga vi nazvali, a nije ništa više, ja se nadam, od nesporazuma, će biti prevaziđen jer jednostavno svi smo svesni da mi moramo zajedno da radimo na tome da rušimo, da učestvujemo u rušenju režima Aleksandra Vučića jer se radi o tome da taj režim urušava temelje društva, državu i ono što je najpogubnije, urušava živote građana Srbije. I na tome svi moramo zajedno da radimo. Nema ovde nikakvih ozbiljnih nesporazuma. Navodno je sporan jedan tweet, a evo za današnji danas Zoran Živković kaže ko se prepoznao u mom tweetu, to je njegov problem. Dakle, o čemu reći? Šta je bio sporan tweet i ko se u njemu pronašao? Ma, ja skoro da ne bi komentarisao tweetove Zorana Živkovića, da on svojim tweetom nije uvredio građane Srbije. Dakle, ne radi se o tome da sam se ja prepoznao ili političari koji su bojkotovali ove izbore u tom tweetu, nego je on rekao da je reč bojkot zamenila sada reč lud, čovek. Dakle, on je sve one koji nisu izašli na izbore, koji su bojkotovali izbore i time iskazali svoj politički stav prema režimu Aleksandra Vučića nazvao lude. I nisam mogao, ja osjećam da i građani Srbije koji su videli taj tweet ili su pročitali, o njemu su se sigurno prepoznali i našli se uvređeni. Najmanji sam problem ja, ali u svakom slučaju to je dokaz da neki ljudi ne poštuju potpisano i iako nisam želeo da se vraćam posle ovog sastanka koji smo imali prošli u prošlost, nije čudno ako se pitamo, pa čekajte, potpisali smo sporazum sa narodom, pa su ga neki prekršili. Pa zar je moguće da nakon sastanka na kome smo rekli da nema napadanja između predstavnika opozicije, neko, ne samo predstavnika opozicije, nego sve građane koji su bojkotovali izbore, nazove ludima. I rekao bi da to nije čak ni vredno pomena, ali sigurno je da neki ljudi moraju da odu u političku prošlost kako bi imali čistu situaciju na političkoj sceni i kako nam se ovakve stvari ne bi dešavali. Na koje ljude mislite kada kažete da treba da odu u političku prošlost? Na gospodina Živkovića? Mislim na ljude koji ne poštuju dogovore. Dakle, mi moramo da raščistimo političku scenu i da znamo kada u borbu idemo, da u tu borbu idemo, a da nam neko koji je u toj borbi sa nama štiti leđa. I da nas neće sutra u toj borbi
izdati. Dakle, ne mislim na nikoga konkretno u ovom slučaju, a mislim na svakoga onoga koji je do sada prekršio dogovor. I evo samo za kraj, izostajete li samo sa ovog današnjeg sastanka ili sa svih budućih? Kakav je plan? Dakle, nema nikakve drame u opoziciji zbog toga što udružena opozicija neće učestvovati sa jednim delom opozicije na današnjem sastanku. Mi iz udružene opozicije Srbije, iako smo rekli da mesta u udruženoj opoziciji Srbije kao organizaciji nema za one koji su izašli na lažne izbore, smo takođe rekli da želimo da razgovaramo sa svima onima koji su istinski voljni da se bore protiv režima Aleksandra Vučića. Dakle, čak i sa onima koji su prekršili taj dogovor, a istinska su opozicija. Što znači da ćemo mi u narednom periodu razgovarati na sastancima, na ulici, nadam se, boriti se zajedno protiv režima Aleksandra Vučića. Tako da, nadam se da je ovaj sastanak na kome neće biti udružene opozicije samo jedna mala stanka u toj komunikaciji. I ono što je najvažnije i što želim da znaju vaši gledalci, dakle, mi na ovaj sastanak nismo, ne izostajemo s ovog sastanka zbog tvita Zorana Živkovića, već zbog činjenice da o temi sastanka nismo konsultovani, a bio je dogovor da se konsultujemo, da o vremenu sastanka nismo konsultovani, a bio je dogovor da se konsultujemo. Naime, bilo je dogovoreno da se sledeći sastanak održi nakon izbora u Pokretu slobodnih građana i Novoj stranci. I to je prekršeno. I zbog toga mi nismo prisutni na današnjem sastanku. Čak smo imali unapred isplanirane događaje. Danas imamo akciju ispred Telekoma Srbije, gde ćemo se boriti i iskazati naš jasan stav protiv pljačke građana Srbije od strane Telekoma, i mi tu akciju ne možemo da odložimo koju smo unapred planirali. Gospodine Veselinoviću, hvala vam što ste govorili za Probudi se. Janko Veselinović iz Udružene opozicije Srbije govorio je za Probudi se.